Dobrodošli u emisiju Saveti za vas. U današnjoj emisiji Verica Rakočević vam daje savet kako da u kućnim uslovima negujete lice. Vericu Rakočević, jednu od najpoznatijih i najuspešnijih srpskih kreatorki, sreli smo na jednom predstavničkom događaju i iskoristili priliku da je pitamo o idealima lepote danas i nekada. Pre 50 godina, 60, Marilyn Monroe je bila simbol seksepila. Onda je poslovno vreme Twiggy bila simbol seksepila, koja je s kosti koža. Danas je potpuno neki treći tip lepote i svako vreme nosi i svoje breme i svoje novitete. Tako da ja prosto nemam zaista, nisam od onih koji se kritički sada odnose prema svemu. Ne znam, plastične lepotice, ovo, što bi meni smetalo nešto što nekome ne smeta. Ako imate averziju prema toj vrsti lepote, onda prosto ne obraćate pažnju. Poznata kreatorka nam je otkrila i na koji način se ona neguje. Dosta eksperimentišem i dosta se bavim kozmetikom iz kuhinje. Sad ovih dana imam neke tretmane za kojima se Veljko smeje svako večer. Ono, sad se zategne i onda ne sam ni da pričam, ni da se smejem, ni ništa. Za sve gledaoce emisije Saveti za vas, Verica je otkrila recept za negu lica koji možete spremiti u kućnim uslovima. Uvek ligujem lice sa odobnim karbonom. I sada pravim, ujutru samiljem laneno seme i stavim u šolju jednu i onda proključa voda i trećinu šolje prelijem s tom vrelom vodom i stoji do uveče. Uveče to procedim, dobro očistim lice i onda pet puta mažem. Jednom namažem sa tom smesom i oko očiju i svuda lice. Kad se to osuši, onako zategne malo kožu. Drugi put, treći, četvrti, peti. Peti put kad to opere, stavim vitamin C i kapi kolagena na lice. I onda posle ljudi misle da sam se operisala, a ja nisam. Fenomenalno. Hvala vam veliko. Hvala vam.